Pa ovako, u jednu ruku mnogo srećan kao malo dete, a u drugu ruku velika odgovornost, velika čast nositi ovaj dres na ovom stadionu. Pa sigurno Salzburg. Pa jednom rječu paklena. Pa pošto mi je omiljena utakmica Salzburg, eto to koškanje sa Pongračićem jer stvarno je promijenio tok utakmice. Pa blam, stvarno ne mogu da se setim sad, uglavnom svaku utakmicu se desi neki, ali nije to neki strašan blam, ne mogu da se setim sad nijednog u ovom trenutku, ali bilo je dosta blamova. Pa nisam se vozio sa svima, ali kroz neku priču čujem da mali Krle voli mnogo tu automobile i to, a ne znam da li je baš tako dobar vozač. Veseli se srpski rod. Sa Degenekom čestitao sam mu dete što je dobio. Po onoj što plače od smeha. Gobelja. Pa ajde, neka bude Roda, eto njega najduže poznajem, pa sa njim. Pa ne volim ragbi. Pa gledali smo, kuće smo gledali svi zajedno, sa ženom i decom sam gledao ovaj Paklenu ulicu, ovaj novi deo. Pa sigurno da mi je nedostali navijači, jer eto, oni su neka naša najveća podrška i saigrači i cela ekipa ovdje, stvarno je jedna velika familija. Uf, teška odluka, ajde nek bude roštilj. Kečap Pavlaka, kupus i luk. Pa da letim da stignem svuda. Roda, Gobelja, Mića i Sale. Pa ne znam, stvarno nisam o tome razmišljao. Eto, išao sam u tu neku mašinsku školu, pa možda tim. Pa ako mogu da biram 15 dana u Srbiji, generalno da obilazim Srbiju pre nego da idem na more.